jer ja sebe smatram delom ove kuće, ja smatram sebe delom svakog ovog kamena, ovog terena, ovde istorije Zvezde. Mislim da sam i ovim svim godinama kao trener i kao igrač i kao lično zaslužio da budem trener Crvene Zvezde. Znam, svestan sam očekivanja, ne bojim se iskušenja, mislim da sam spreman i fizički i psihički da izdržim sve ovo što nosi ovaj veliki klub i ova velika očekivanja.